fanske ove stare pesme. Ja ozbiljan sam fan Miroslava Ilića, tako da eto, nešto iz toga opusa. Tebi reci. U zavisnosti od raspoloženja, ali u svakom slučaju to su narodnjaci. Čekaj me, ja ću sigurno doći, samo me čekaj dugo, čekaj. I kad me niko drugi ne bude čekao više. Uzalu te tražim u drugom čoveku od Vide Pavlović. U zadnje vreme pukni zora Montevideo. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ, sa planina zove te moj glas? Uglavnom sve starogradske, mada evo sad aktuelna u posljednje vreme ovo, Šabanova žal, tako da je to definitivno onako jedna dobra kapanca. Dobro da nije neko veće zlo. Samo luda miligram. A kažu igraš po stolovima, diraju te po kolenima, kažu svačija si kažu. Moj je problem što nemam ja problem s tim, što tebi govore, ne slušam, nije to vredno truda. Malo sam se zasitila kafana i domaće muzike, tako da više mi prija kad odem na neku onako stranu živu muziku. Give me one moment in time.